Dan, pozdravljam vas koji ste se odazvali na ovu konferenciju za medije organizaciji poslaničkog kluba Nova Srbija za spas Srbije. Ja sam hteo samo da vas obavestim o dve stvari, pre svega, ako se tiču onoga što je tačka, današnja tačka dnevnog reda. Dakle, ako ima nekih posebnih pitanja, mogu da to prokomentarišem, ali ono što jeste tema i što je važna tema i što je postala tema i za građane u Srbiji, a vrlo retko ono što o čemu se raspravlja u ovom domu jeste nešto, nažalost, vrlo retko, jeste nešto što je označaja ili što zanima građane Srbije. Naravno, povod je ovaj zakon, odnosno ovaj set zakona o transplantaciji, odnosno doniranju organa i u suštini sve se oko toga vrti. Sve drugo je više manje samo tu ubačeno da bi se malo zaklonila suština onoga o čemu se ovde radi, a to je da se u oba ova zakona, u oba ova prva dva medicinska zakona koji su na dnevnom redu, menja, uvodi jedna suštinska izmena kada je reč o doniranju organa, a to je ova čuvena i famozna podrazumevana saglasnost. Dakle, sve ovo drugo je više manje rutinski, više manje prihvatio, više manje u redu, ali ta suštinska i krucijalna izmena jeste, dakle, ponovno naglašavam, podrazumevana saglasnost svakog građanina, dakle, po rođenju svakog građanina ove zemlje, da postaje donor, automatski donor, a samo pismenom izjavom, odnosno eksplicitnim izjašnjavanjem, onda on može tu saglasnost da opozove. I bez obzira na sve umekšivače, bez obzira na sve, kako rekao, napore i ministra i ovih poslanika iz vladajuće većine, to nekako ublaže efekat i posledice i značaj ovih posledica ove novine, moram reći da je ona, revolucionarna, da su one, te posledice dalekosežne i da i te kako, rekao bi, su unile uznemirenje među građane ove zemlje, jer je ta mera problematična, rekao bih, iz etičkih, iz psiholoških, a da ne govorimo i nekim eventualno religioznim i nekim drugim ili trećim razlozima. Dakle, s jedne strane, nema nikakve sumnje da je potrebna i poželjna stvar doniranje organa i da treba unaprediti praksu transplantacije, to niko razuman i niko ko sedi u ovom parlamentu neće osporiti. Ali isto tako, mislim da dobar deo ili većina poslanika opozicije je saglasna da način ili pre svega ova mera koja je predložena od strane vlade jeste loš, neprihvatljiv, kažem, i etički, i politički, i pravno sporan način da se taj efekat postigne i ja bih rekao da će čak i kontraproduktivan. Dakle, ja mislim da će biti čak i kontraproduktivan, ali o tome nešto kasnije. Dosadašnja mera dobrovoljnog doniranja i sa ovim donorskim karticama je dala polovične rezultate. Daleko od toga da su oni nikakvi, negde oko 150-160.000 navodno ima tih donorskih kartica. Ali, naravno, potrebno je mnogo više. Mislim da način, ponavljam i naglašavam, na koji je vlada pokušala to da reši, jeste, ponavljam, naglašavam, pravno, etički, psihološki i svakom drugom pogledu sporan. I imam vrlo konkretan predlog koji sam izneo juče u sali, u plenumu. S obzirom na to koliko ima članova vladajuća stranka, oni mi oko, sami kažu, 600 ili 700.000 članova, zašto se umesto obaveznog doniranja organa, zašto se ne povede ozbiljna kampanja među svim građanima, ali evo posebno s obzirom na moć i ubedljivost vlasti ili ove vlade da ubedi građane da bi glasio za njih, zašto se onda pre svega među članima vladajuće stranke ne uvede jedna ozbiljna masovna akcija, pa da svi oni doniraju ili uzmu donorske kartice, a ne da se svi građani ove zemlje obavezuju. Svi građani ove zemlje se obavezuju da postanu donori samim rođenjem. To zvuči kao šala, ali zapravo je stvar mnogo, mnogo ozbiljnija. Jer, kao što rekoh, ako imamo vlast koja je u stanju da ubedi
gotovo 2 miliona ili 1 miliona 800 ili 2 miliona građana ove zemlje da vodi dobru i ispravnu politiku, a od toga 700 hiljada građana da toliko da podržavaju tu politiku, da su čak i članovi vladajuće stranke, onda će sigurno vrlo lako uspeti da ih ubedi da je ova jedna mera dobra i opravdana. I tako ćemo najmanje duplirati, da ne kažem triplirati broj donorskih kartica, a bez uvođenja ovog spornog zakona, odnosno ove sporne mere o podrazumevanoj saglasnosti za doniranje organa. Naravno, evo, ako to nešto znači, ovaj mali broj opozicionih poslanika, ili ja mogu naravno govoriti samo u svoje ime, spremanje takođe da potpišete u donorsku karticu, iako smo skeptični prema politici i prema merama koje sprovodi ova vlada, uključujući i bezbednost i sigurnost ili garanciju da neće biti zloupotreba. Ali evo, ja lično sam spreman da se pridružim toj akciji, ali samo apelujem, nemojte uvoditi ovo ili povucite, još uvijek nije kasno ispred procedure, ovo podrazumevanu saglasnost. Osim toga, zaista je potrebno mnogo masovnija promocija te ideje, i ne samo promocija u smislu reklamnih spotova, toga je bilo i ranije i nekih prigodnih tako akcija i kampanja, nego vrlo konkretne olakšice, recimo, za one koji su vlasnici ili koji potpišu donorske kartice. I tu se postoji čitav dijapazon, ja sad ovako sad ad hoc kažem, to bi se moglo razraditi, ministarstvo bi to moglo da razradi, recimo, zašto zdravstvene usluge ne bi bile 30% ili 50% jeftinije za one koji potpišu donorske kartice? Ja sam siguran da bi to bila mera koja bi ozbiljno motivisala dobar broj građana ove zemlje, nažalost, s obzirom na materijalnu situaciju, da potpišu, naravno, i u svoje druge akcije prigodne i promotivne koje bi promovisale to. Dakle, dajte im olakšice, recimo, za zdravstvene usluge, za medicinska pomagala, lekove. Kažem, sad treba izmeriti efekte, 30%, na primer, 20%, 50%, treba vidjeti u zavisnosti od mogućnosti budžeta. Siguran sam da bi to dalo mnogo bolje rezultate od ove ovakve, očigledno pomalo represivne mere, makoliko se pokušavao to predstaviti i ublažiti ovim pričama i obrazloženjima dodatnim koje je ministar i njegovi saradnici koji su nam dali ovih dana. Dakle, to je ono što sam hteo da vam kažem. Niko nije protiv, naravno, transplantacije, niko nije protiv donorstva, niko nije protiv toga da se poveća broj donorskih kartica, ali mnogi, kažem, što iz pravni, što iz moralni, što iz političkih, što iz religioznih razloga imaju protiv ovakve mere. Ja lično, a siguran sam i dobar deo građana Srbije, prosto ne volim nešto što moram. Ne volimo nešto što se mora, dakle, raditi. I zato bismo mnogo rađe da to bude stvar slobodne volje i izbora građana Srbije. Hvala. Izvolite. Šta je problem? Imate neko pitanje? Imate neko pitanje? Da, postoji, naravno, i nije to, to je sada u nekim zemljama uvedeno i nije sporno, ali odmah da vam kažem, rezultati su vrlo polovični i vrlo problematični čak i u tim zemljama gde je uvedena ta mera, a s obzirom na našu, kako bih rekao, informatičku pismenost, da ne govorimo o poverenju u vlast, da ne govorimo o neobaveštenosti građana, taj efekt će sigurno biti još manji. Dakle, upravo da bi se poboljšala ta mera, upravo da bi bilo više donora, a da se ne bi kršila i ljudska prava i, kako bih rekao, ta podrazumena saglasnost je uvek sporna. Znate, zamislite da u nekom trenutku neka državna, ne znam, ova kompanija, neka telekom kompanija ili za mobilnu telefoniju postane jako važna državi i da se kaže svi koji se rode postaju automatski pretplatnici, ne znam, te kompanije. Ili recimo neki, ili da smo svi automatski donatori po rođenju, donatori Srpske napredne stranke, a onda posle toga kao možete se pismeno izjasniti da ne želite
da budete. Dakle, to da vi se pismeno, da ste nešto automatski, da se pismeno izjašnjate ako nećete, to je uvek problematična mera. I uzet bude rečeno, neko je juče u Skupštini rekao da vrlo moguće će ta mera pasti na sudu, ta podrazumena saglasnost. Nepotrebno se unosi uznemirenje među građane i ja ne želim tome da doprinesem, ali prosto moramo da upozorimo da ljudi znaju o čemu se radi. Druga stvar i posebna stvar jeste ova opet lavina ovih fantomskih amandmana koji je na taj zakon koji su podneli poslanici vladajuće stranke kao jedne opozicione i tako da verovali ili ne, i to je druga stvar koju hoću da vam kažem i to možete staviti na početak. Mi danas, dakle drugog dana rasprave u pojedinostima, raspravljamo o amandmanima na član 1 prvog zakona, prve tačke dnevnog reda. Dakle, prva tačka, prvi član prve tačke dnevnog reda, još uvek se podnose amandmani. Stići će se možda do drugog, trećeg člana prve tačke. Naši amandmani, između ostalog koji se tiču ovoga, ne samo naši, nego i drugih kolega poslanika koji su imali primedbe na ovu podrazumevnu saglasnost, dakle, neće naravno pobeći od doći na razmatranje, a onda kada mi to, neki način, bojkotujemo takvu praksu, onda nas prozivaju kolege i danas tamo u sali i kažu, a gde su oni da sede ovde da brane? Sada sam nemam najbolje da sedim da slušam pismene sastave ili slobodne sastave poslanika vladajuće koalicije koji podnose amandman na član za koji znaju da neće biti prihvaćen i ministarstvo ni jedan jedini njihov amandman nije prihvatilo tih koliko stotina, jer su besmisleni, jer oni koji su ih podneli znaju da su besmisleni, jer se svi izgledaju isto, i svi su odbijeni sa istim obrazloženjem. I posle pričamo ili pričaju o ozbiljnosti, o ozbiljnosti zakona, o važnosti teme. Pa kad je tako važno što izvrgavate ruglu svojim fantomskim amandmanima i sada slušamo tamo kako je sve super i kako je divno stanje u zdravstvu i sve što nema veze sa temom dnevnog reda. I onda treba neko da bude mazohista i da sedi tamo satima sluša te recitacije ili slobodne sastave, u zavisnosti da li je reč o poeziji ili prozi. Dakle, zbog toga nismo tamo u znak protesta, ne zato što neko ne želi ili ne voli da radi. Iz toga sam ovo što sam sada rekao, rekao više manje juče u sali, kao i pre dva dana, i zbog toga, kažem, mislim da je važno da javnost barem zna o čemu se ovde radi i da ne naslede na tu vrstu provokacije ili tu vrstu podmetanja kako neko ne želi da pomogne našim građanima kojima su potrebni organi. Žele, pomoći ćemo, ali verujemo, i ja lično, a i kolege moje koji slično misle, verujemo da ovo nije način i da će biti čak kontraproduktivno i da će izazvati negativne reakciju kada je reč o tom poželjnom donorstvu, da će se čak smanjiti broj dobrovoljnih donora umjesto da se poveća kao što bi trebalo. Hvala.